kad ne znaš šta dalje. Ja uvijek kažem sebi i svima s kojima razgovaram, najbitnija je stvar postaviti cilj. Nebitno koliko nerealan bi. Mile, hoćeš da budeš astronaut. To je najveća želja. To stvarno ono što želiš da budeš. Jeste. Odlično. Ti sad imaš 38 godina i ti hoćeš da budeš astronaut. Nije realno, ali ako je to stvarno ono što želiš, ajmo da uradimo sve da bar se približiš koliko možeš. Pa ćemo mi da idemo, da jurimo, da tražimo način, da vidimo šta treba, da, kako da se pripremiš. Pa ćeš ti u jednom momentu da dođeš do trećinu tog puta, reći, ne moram da, ali ovo mi se sviđa. Ali ako nemaš taj cilj koji je gore, koji je glavni, nemaš ništa, vjeruj. Taj cilj, god nerealan bio, to je ono što svi moramo da imamo. Ja sam imao, kad sam igrao košarku, imao sam taj cilj. Da budem najbolji igrač na svijetu svih vremena. Nije možda bilo realno, ali ja sam to tako tad odlučio. Sad kako si stariji, ti vremeno i sazrivaš, neke stvari realnije shvataš i sagledavaš i sve ostalo i onda kažeš sebi, ok, malo je sad drugačije, ali i dalje imaš neki cilj. Ako ti nemaš cilj, gdje ćeš, šta ćeš onda, znaš, stojiš u mjestu ili ideš unazad.